Novi zakon o računovodstvu koji je stupio na snagu ove godine donio nekoliko vrlo značajnih novina. Pre svega, te novine se odnose na usklađivanje sa međunarodnim računovodstvenim standardima, posebno u onom delu koji se odnosi na međunarodne standarde finansijskog izveštavanja. To je jedan drugačiji način izveštavanja nego što je bio do sada kod nas, tako da je to vrlo značajno za naše knjigovođe, odnosno za naša pravna lica. I mislim da je ovo najbolje vreme sada, praktično dva meseca pre nego što zvanično se i primene neke odredbe iz ovog zakona, se napravi jedna ovakva javna rasprava. Ono što je, odnosno okrugli sto, ono što je jako bitno ovog momenta jeste da se stručna javnost dosta sukobljava oko pitanja i odnosno momenta odgovornosti koja se pojavljuje kod podnošenja finansijskih izveštaja. Naime, finansijski izveštaji koji su obavezni da se podnose jednom godišnje više se neće podnositi kao do sada prema zakonu do 28. februara nego do 30. juna. Tekuće godine za prethodnu godinu, s tim da će se ipak neki nivo tih izveštaja morat podneti i do kraja, do kraja februara zbog statistike. Znači, ovakav način izveštavanja stvara jedan, ja bih rekao, dodatni oprez kod momenta odgovornosti onih koji rade knjigovodstvene izveštaje. Tu je najviše promjena u odnosu na dosadašnji zakon, jer se kod odgovornosti praktično sva odgovornost stavlja na vlasnika, odnosno na onoga koji je osnivač preduzeća, ukoliko mu knjigovodstvene izveštaje pravi preduzeće, knjigovodstvena radnja, odnosno lice koje nije u tom preduzeću, znači koje radi na ugovor. Znači kompletna odgovornost. Dok ukoliko pravno lice ima svoga knjigovođu, tada se odgovornost prenosi i na to knjigovođu. To je nešto što izaziva dosta ovako značajnih diskusija i zbog toga je i naša namera danas da pokušamo uz pomoć ljudi koji su radili u pravosuđu da pomognemo i pravnim licima i knjigovođama i svim subjektima koji su učesnici u izradi finansijskih izveštaja da koliko je god moguće predubrediti se ova situacija i da svi budu na vreme upoznati sa onim šta im nosi eventualna odgovornost po osnovu ovih poslova. Do sada je odgovornost bila jednaka, znači onaj ko radi snosio je odgovornost za iskazivanje finansijskih izveštaja. Sada je, ukoliko je pravno lice angažovalo instituciju, kuću, preduzetnika, tada odgovornost snosi samo pravno. Pa vidite, ovo je složena materija, ja ću malo šire poći od toga zato što postoji odnos između zakona i usklađenost zakona međusobno, a neki zakoni su i protivrečni i imaju odredbe koje su suprotne jednim drugom, znači nisu susretni zakoni. I sada tu baš jedno od tih pitanja je pitanje odgovornosti, zato što novi zakon o knjigovodstvu čak predviđa vrlo rigorozne kazne i odgovornost u smislu privrednih prestupa, jer predviđa 21 povredu koje povlači za sobom privredne prestupe i odgovara i odgovorno lice i pravno lice, a specifična je situacija da je odgovornost vezana samo za pravno lice i fizičko lice, to je odgovorno lice u pravnom licu, a poslovi knjigovodstva obavljaju i knjigovođe. I sada se postavlja pitanje kako regulisati, znači, pravno taj ugovorni odnos između knjigovodstvenih organizacija, tu znate da ima tri, ima agencija, ima privredno društvo, a ima i preduzetnik koji obavlja knjigovodstvene poslove, i kako da se to na valjani način obavi, a da ne postoji odgovornost, odnosno da se izbegne odgovornost, odnosno da se radi, da funkcioniše vladavina prava, da se radi po zakonu. Moje je savjet da treba tu vrlo paziti i vrlo odgovorno pristupiti, ali to će sve biti za vreme okruglog stola, mislim, prezentirano po pitanjima i po izlaganju.